Pa pokušali su da izvrše atentat, izvolite. Bogdane, Luka, reci. Trebate mi vi i premijer da mi budete obezbeđenje na 5 minuta, platit ću jako dobro, molim vas. Premijer, gde je premijer? Premijeru? Evo me. Uskačemo. Momci, ulazite u Range Rovera, čekaj, ne možemo ga fiksujemo, jel? Ne. Morate da se snađete, čućemo se uskoro, dajte broj poručniku Kenguru, on će osnuti komunikaciju s vama. Mogu ja da budem s vama, mogu ja da idem sa vašim... Ne sada. Poručit će Kenguru. Gde je premijer? Premijeru, uskačite u MP, u AMG, alo. Enog. Uskačite premijeru, na drugu stranu, Kenguru, uzmi im brojeve. Lule, kuda idemo, šta se dešava? Da damo pravi poklon svi zajedno, ali za to moramo da se čuvamo. Ko to pokušava da nas ubije? Ima mnogo neprijatelja u gradu. Pogledaj, ovaj avion, otkud ovaj avion s raketama? E, kako ste, momci? Mi smo odlično, ali malo nas je glava zabolala od svega ovoga. Šta se izdešava? Imamo hitan problem, sad ću vam sve ispričat, samo polako. Izvolite, gospodine Zemuna. Eno su naši ljudi već kod nas kući, mislim nama kuće blizu vaše. Eno onda odmah jedna pored druge. Levo, kume. Kume, kad izađemo iz auta, ti ćeš objasniti problem premijeru. Hajde. Ali ubiće me taj čovek, kume. Premijeru? Da. Premijeru? Da. Da li se čujemo? Čujemo se, ne znam samo čemu se radi, ja pokušavam da shvatim. Je li bilo problema na svadbi? Bilo. I jeste rešili? Naravno. Pa kako da rešimo kad nas vidiš da su pucali na nas? Stvarno nema smisla. Ko je pucao na vas? Pa mi smo vlast, razumeš se. Ja se bojim da ti hoćeš da nas kidnapuješ sad. Aj, izađi ti ruke u visi, izađi ti ruke u visi. Pa, prdari. Izađi ti ruke u visi, sprda. Padi lisice, vežem. Vi se sprdate. Ja neću da izađem iz auta. Premijeru, ne dajte se, ne budite glupi kao ja. Bićete teuc u pljački banke. Kume, stavi masku. Može, samo mi ne dirajte pare jer to mi je poklon. Ja bežim. Recimo da ne puca, imate na nišanu. Nemojte da bude teuc. Ubiće me. Premijeru, stanite molim vas. A zašto me vezuješ? Pa što si takav? Što si na kraj srca? Idem sa svadbe, bio da držim govor. Pa ne mogu da verujem, Zemunac, zar posle svega što smo prošli ti ovako? Momci, jedno pitanje. Pa kako se to izgleda? Ti si velika glava. Ajde, idemo zajedno da nešto radimo, ali nemojte ovako, pa nije lepo. Izvinite, ovdje mi može pitanje. Izvolite. Samo sekund, Zemunac, imamo komunikaciju sa... Samo sekund, brak, imamo komunikaciju sa svevišnji. Samo svevišnji i bivši. Izvolite. Gospodo... Pusti ga tu negde, kume, momci, non stop, čekaj, Luker, samo sako. Ne čujem ništa. Svoj segor u live-a igra na naš segor, da ćemo li ga banovat? Da, izvolite, ban. Ban, odmah. Slobodno ban. Slobodno. Izvolite, nastavite da nas jebete. Čuvajte tauce, štizam za milisekundu. Zemunac. Premijeru, da mi njega upozorimo da smo mi vlasti, da ako se nama zameri da ćemo jebati mater. Premijeru, halo, ja sam u igri, nisam na bubici više. Jel možemo pola para od pare, od pljačke da uzmemo, da mu tražimo? Može ako uspete da nas spasite, da pobegnemo odavde nam... Ma spasit ćemo, ne smiju da diraju predsjednik i premijera. Ja, ministra i premijera. Sve jedno. Dobro. Znači, lapo. Inače, premijeru, lepe su vam oči, to do sad nisam primećivao. Hvala puno. Gospodo, jel mogu ja da pucam po policiji malo kao premijer, da im to kažem da... Sve će nas pobiju onda, evo ti. Jedno pitanje, možete da nas odvežete, pošto smo mi voljni da sađemo. Ali nisam ja vezao. Mi smo korumpirana vlast. A mene, slobodno mene, odvežite mene, slobodno ja sam na vašoj strani. Ja sam li stvarno nikoli stali? Ne znam. Ne znam uopšte šta se dešava, samo bi da me odvežu, pa ću izvaditi pištolj. Mene bole ruke, iskreno. Ma šalim se, na njihovoj smo strani. Nek se samo odvežu i uzmemo pare i prijatelj. Gospodo, samo sekunde da vas pretražim. Pa imamo, a što nas pretražuješ? Pa imamo, treba mi oružje. Mi smo sa vama na strani, prijatelji. Slobodno me odveži.
Ne smem. Pa prijatelju, ako hoćeš da se zameriš vlasti, mi ćemo vas srušiti, bolje da radimo zajedno. Ja sam se već zamerio, evo ovde pred kamerama ušao s pištoljem. Pa ali mi smo vlast, prijatelju. Zemunac. Molim. Ti hoćeš da sarađuješ sa nama ili hoćeš da nam se zameriš? Pa ako budete dobri, sarađivat ćemo, ja samo hoću da opljaš... Ma ti samo nas odveži, mi ćemo da sarađujemo. A Zemunac, što nisi zvao mene za pare, jebemo sve, nego ideš po bankama, koji kurac. Imam ja para, nego je meni do adrenalina, ja sam ovisnik o adrenalinu. A vi ste velike ribe, za vas je dobro da se bore. Ma šta zoveš mene na ove predstave, bre, pa ne mogu ja ovo. Zemunac, odveži me. Sad ćete morati da pričate s mojim ljudima, ja odoh da uzmem pare, pa ćemo da pričam. Zemunac, odveži me. Ko je ovaj? Ode, Zemunac, pa jebem li mu miša. Aj, spusti tu pušku, ti ne nabijem u dupe, džavola. Uši, vidjet sam da ukrinem. Alo. Odveđu me, jebat ću te usta. Zemunac. Daj mi bubljene pištolje. Ovi su svoga vezali. Alo. Daj mi neko pištolje. Evo, ja ću ti da, dođi kod mene. Zemunac, odveži mi i dobit ćeš kombat pištolje. Šadeks, odveži me. Moraš da me odvežeš, Luka. Kume, daj mi pištolj, moram započnem putnjima. Moje prazno smetaj. Ali prazan mi je. Daj, daću ti ja, samo me odveži. Ne treba baš. Vama, vidite, neću ni da vam guzmem, ostavit ću vima. Prijatelju moj! Dobro, nećemo mi ništa. Pa ja ne mogu da verujem da oni nisu normalni. Oni hoće da vlast uništi ovu kriminalnu organizaciju. Da ih uništi. Premijeru. Gde su vas odveli premijeru? Ma tu sam. Nema policije dovoljno da nas spasi. Propade pljačka. Hoćemo li mi da glumimo policiju kao vlast? Drži kranišanu. Ma držiš me za kurac. Držiš. A možete i vi mene malo, a? Pa nema policije svakako, šta radite? Mi možemo kao vlast da glumimo policiju. Uzmite pare i idite, nema šta drugo. Gubite se. Ajde onda, da uzmemo pare i puštamo vas. Gubite se! Premijeru. Kaži. Hoćemo li da ih upucamo posle? Ja neću. Što ste se uzavili premijeru? Zato što sam pička. A, pa onda okej. And then dore, duboko je more. Ljudi, šta je TPM? Neću da ukucam TPM da se desi nešto loše. Izađi na... Neću s teleporta, ljudi, ja roleplayujem, ja sam u ulozi. Premijeru? Da, čujem. Jeste dobro? Držite ga na nišanu. Jeste dobro, premijeru? Znam da dobro sam, nadam se da će nas pustiti. Ja znam da vam srce nije u najboljem stanju, molim. Kengure! Dobro. Ne brinite, imamo snajpere. To, pucaj! O! To je, samo da nas ne upucaju. Ubiše mene! Vidi, ubiše taoc. Premijeru, nemojte se oživljavati. Moram. Pretražujem. Oduzimam. Vidi, uzem mi pare. Izlazi ispred. Ulazi u Ferrarija! E, ja ušao Mercedes. U Ferrarija! Vozi. Ne mogu da vozim na suvozače, sam se mjesto tipa tebe i ubiše me sad! Sad ću ja njega da pobedim.
Ulazi u Ferrari, ajde, ajde, ajde! Sve su mi oduzeli, džukele. Evo, dođi, ajde! Ne mogu, viš da ga blokiram motor. Uđi, ajde. Vidi ga, vidi ga ovaj. Ma vozim ja ovako. A ne mogu ja da vo... Ovo je puca, divljak. Vidi ga, vidi. Premijeru! Čekaj, samo mi ga daj. Drži ga, drži ga, drži ga. Dobre, pretreći ga sad. Pička ti materi na vlasi našao. Džubre jedno. Pa pljačka, prijatelju. Jeli? Pljačka, kidnapovali su nas. Šta je bilo vođe? Pljačka. Pljačka. Pa evo, mislim nismo se oživeli, nego smo zaustavili pljačku. Ajde, vozi više! Moja mama nije rodila pičku, znači ja idem šakom na Uzi. Ministre, priznaješ ovaj da je... Šta? Dobro vozilo s kojim se vozimo. Fantastično.